zemlji u kojoj više od polovine od ukupnog broja građana radi u javnom sektoru ili javnim preduzećima. Neko ko je kao ministar predlagao reforme je u jednom trenutku bio i prilično omražen, makar kada su sindikati u pitanju. Gost emisije 15 minuta je ministar privrede u ostavci i lider liste Dosta je bilo Restart, Saša Radulović. Gospodine Raduloviću, bili ste ministar svega 5 meseci. Poslednjih dana koje ste proveli u kabinetu, suočavali ste se sa velikim nezadovoljstvom radnika. Da li očekujete da ćete na izborima možda imati više uspeha? Pa mislim da ste to pogrešno rekli, nije nezadovoljstvo radnika, nego fabrikovani protesti sindikalnih vođa koji bi izgubili svoje privilegije izmenama zakona i takođe nespremnošću političara, posebno Aleksandra Vučića, da sprovede bilo kakve smislene reforme. Problem društva u Srbiji je parazitski sistem koji su izgradile političke stranke. Taj sistem je izgradio Boris Tadić za vreme prethodne vlade. Njega je samo nasledio Aleksandar Vučić, malo ga usavršio. Taj sistem izuzetno mnogo košta građane Srbije. 15% viška partijski zaposlenih ljudi u tom sektoru nas košta preko 1,5 milijardi evra godišnje. Prateća burazerska ekonomija takođe. Zbog tog i takvog sistema mi nemamo novca za druge stvari. Ljudi loše žive, penzioni sistem je loš, zdravstvenog osiguranja nema, zbog tog parazitskog sistema propadamo, ne postoji nikakva volja da se on reformiše, zato što bi reformisanje tog sistema značilo i da stranke koje žive od tog sistema, koje se njim hrane, više ne bi mogle da funkcionišu. Recimo, SNS ima preko 200.000 novih članova u poslednje dve godine. To vam pokazuje koliki je razmer tog sistema i pokušaj svih da uđu i dobiju barem deo tog kolača. Problem sa opozicijom je takođe što stoji u redu ispred vrata Aleksandra Vučića i želi da uđe u taj sistem, da dobiju i oni jedan deo, umesto da razgovaramo o tome kako da se demontira, kako da se postavi dobar, zdrav sistem, kako bi onda ostatak društva mogao da funkcioniše. Ispravili ste mi, kažete da to nije bilo nezadovoljstvo radnika, već sindikalnih lidera, odnosno da je bilo orkestrirano. Da li su građani svesni toga, uopšte i ti radnici, koji su možda osetili strah zbog najavljenih reformi. Da li su oni bili svesni šta bi se zapravo, šta te reforme u stvari podrazumevaju? Reforme podrazumevaju da radimo od rada, a ne od privilegija. Znači, promene zakona koje smo radili su promene koje bi dovele do toga da su zloupotrebe male, da su neradnici ti koji plaćaju ceh, da oni koji ne plaćaju poreze, na primjer, su oni koji plaćaju ceh, a ne produktivni radnici, ljudi koji žive od svog rada. Znači, hoćemo da živimo od rada, a ne od privilegije. Radili smo istraživanje javnog mnjenja u decembru mesecu i veliki broj građana podržava reforme. Shvataju da ovako više ne može. Ova propala ekonomska politika... Ko je radio istraživanje? Radile su agencije, ja mislim da Ipsos radi ovo istraživanje. Preko 50% građana je podržavalo izmene zakona o radu. Preko 70% građana ukidanje besmislenih subvencija po čijim teretom propadamo. Pogledajte recimo posledicu ovog parazitskog sistema na bankarski sistem. Od Agrobanke, Metals banke, Privredne banke, Beograd, sad i Univerzal banke, 1 milijarda evra troška za poreske obveznike, koji je otišao burazerskoj ekonomiji, onim sa privilegijama, sa vezama sa političkim strankama kojima je novac na kraju otišao. Ceh na kraju plaćaju svi građani. Ako se pitamo zašto loše živimo, to je zbog tog i takvog sistema. Dobro, ali vi pričate o nekim reformama koje bi trebalo na dugoročnom nekom planu da donesu boljitak. Šta je na kratkoročnom planu? Da li su građani svesni da šta bi to trebalo da podrazumeva već sutra? Pa reforme, ako smo ozbiljni oko reformi, one mogu da se sprovedu u roku od godinu dana. Za tih godinu dana, naravno, živećemo teže, svi građani, ali ako se napravi takav plan, odnosno ako se sprovedu takve reforme, kod kojih svi nose teret tih reformi, onda su građani spremni to da urade. Ako imate reforme koje selektivno gađaju samo neke grupe, onda to tako ne važi. Ljudi osjećaju onda nepravdu zato što neko nosi teret, neko ne. Znači, potrebno je dubinske reforme sprovesti u roku od godinu dana, postaviti temelje i nakon toga polako sistem bi počeo da funkcioniše i ljudi bi nakon toga počeli da osjećaju boljitak. Ovo što imamo sada očigledno ne funkcioniše. Mi smo jedna propala, neuspešna država i ostaćemo takva država na duži rok ako ne promenimo način na koji se ponašamo. Vaše primedbe, i ako ne grešim, to je bilo jedna od glavnih stvari koje ste naveli kao razlog za podnošenje ostavke, je da niste imali dovoljnu podršku u vladi. Nije dovoljna podrška, potpuno odustajanje od reformi. Zbog čega mislite da biste u nekoj budućoj vladi imali podršku?
Pa, nama je ovo dugoročna borba. Znači, na ovim izborima želimo da uđemo u Skupštinu da bi pokazali kako treba da funkcioniše opozicija i da bi u tom periodu, pošto očekujemo da, odnosno znamo da ni Aleksandar Vučić, ni kompletna opozicija nemaju nikakva rešenja za Srbiju, nisu spremni za reforme, nisu spremni za demontažu ovog parazitskog sistema, to će se urušiti, imat ćemo brzo izbore u roku od 2 godine, nakon čega očekujemo da se borimo za vlast. To nam je plan. Sad, oko samih reformi, pre nego što sam ušao u vladu, ja sam jasno rekao kakve stvari, koje stvari moramo da sprovedemo. Aleksandar Vučić je rekao, jeste, to nam treba. Ja sam ga pitao, hoće li izbori biti problem, on je rekao, ne, mene ne interesuje popularnost, samo hoću da uradim pravu stvar. Reforme koje sam predlagao su ušle u ekspoze premijera. Premijer je to pročitao pred parlamentom. Znači, nije neka druga priča, nego ono što zaista tamo piše i taj ekonomski deo sam ja pisao. 5 ključnih reformi. Regulatorna reforma sa 4 zakona koji menjamo, smanjenje nameta na rad, poresko opterećenje je nerazumno, zbog toga nam propada mala privreda, rešenje problema preduzeća u restrukturiranju, koje nas koštaju 750 miliona dolara godišnje, zatim javašluk u javnim preduzećima, kao što je Srbijagas, na primer, partijsko zapošljavanje, ogroman višak u tim preduzećima, i 5. problemi sa bankarskim sektorom, gde smo nakon pljačkaške privatizacije ti novi vlasnici, privatizatori, su uzeli velike kredite od banaka koje više ne mogu da vraćaju, a novac su izvlačili preko offshore kompanije za svoje jahte. I onda taj sistem onda dovodi do visokih kamatnih stopa pod kojim privreda ne može da funkcioniše. To je 5 ključnih temelja reforme i onda nakon što je formirana vlada, počeli su da otpadaju jedna po jedna. Poslednja je ukinuta, odnosno odustalo se od nje nije zakon o radu. Zakon o radu je jedan od delova regulatorne reforme, nego odustajanje od zakona o privatizaciji i stečaju i dovođenja u red preduzeća o restrukturiranju. I vidimo sad i zašto, jer da su zakoni prošli, direktor RTB Bora ne bi mogao više da bude direktor RTB Bora i drugih propalih preduzeća gde su partijski postavljeni kadrovi i nadzorni odbori koji ne žele red, kojima treba ovakav subvencionisani haos. Sad vidimo da je direktor RTB Bora i vodi kampanju SNS-a u Boru. To treba jasno da pokaže gde su prioriteti političkih stranaka. Da bi se promenila situacija u Srbiji, moramo prvo da sprovedemo reforme. One treba da dovedu do privrednog rasta. Privredni rast dovodi do rasta zapošljavanja i do rasta životnog standarda. Ja bih voleo da može obratno. Da može prvo da poraste životni standard, pa onda da dođe do rasta zapošljavanja, pa onda do privrednog rasta i na kraju da možemo na tenane da radimo reforme koje nikoga ne bole. Nažalost, ne može. Nerealno je da bilo ko obećava tako nešto. Moramo onim teškim putem, a to je put odgovornosti, put rada, put transparentnosti, domaćinskog ponašanja. To nismo imali duše od 10 godina. Ono što smo imali je pljačkaška privatizacija, ali ne samo u prošlosti, ove 24 sporne privatizacije, nego i sad potpisujemo štetne ugovore, Vršačke vinograde, recimo, pokušavamo da prodamo i tako dalje. Dobro, ali govorili ste o tome da očekujete da dugoročno vi dođete na vlast. Međutim, i da diktiramo uslove, odnosno da diktiramo kriterijume na kojima će se formirati ta nova vlada. Koliko je realno da očekujete da ćete sami moći, odnosno moje pitanje, sa kim ćete moći? Svi oni koji prihvate ove ključne principe pravljenja koalicije, koje govore da nema subvencionisanja, nema besplatnog ručka, nema partijskog zapošljavanja, moraju konkursi, mora stručnost. Znači, to su neke stvari od kojih nećemo odustati. To je nešto što stranke sada ne mogu da prihvate. To je nešto što diktira sada Aleksandar Vučić, koji je na vrhu te piramide sistema, koji u stvari sprovodi to partijsko zapošljavanje. Pogledajte, recimo, direktora Železnica, na šta liči to preduzeće i kolika je stručnog tog kadra. Znači, kad dođemo do toga da dobijemo veću podršku građana na narednim izborima, onda ćemo moći i da utičemo značajno na to na kojim kriterijumima i na kom programu će biti formirana nova vlada i mislim da će se tada situacija promeniti i da ćemo moći da na tim kriterijumima i napravimo vladu. Ali bukvalno ja mislim svi koji su trenutno u Skupštini Srbije ili koji, ajde da ne kažem samo oni koji su na vlasti, već i u opoziciji, bili su na vlasti bar jednom u nekom periodu u poslednjih 15-20 godina. Koliko je realno da će ti isti ljudi sada u nekom skorijem periodu prihvatiti to o čemu vi govorite? Zavisi od građana. Znači, ako građani ne daju podršku ovoj opciji na narednim izborima, onda naravno do toga neće doći. Znači, ako ne bude nova opcija koja će ovo postaviti kao fundamente politike, do promene neće doći. Do sada smo čuli sve stranke
kako obećavaju o departizaciji, profesionalizaciji, kako ćemo da radimo, kako treba, kako ćemo da imamo korporativno upravljanje. Sve to je palo u vodu. Jedino čime se bave je zapošljavanje svojih kadrova, jer to je jedini način da finansiraju mašineriju. Ko to finansira na kraju, odnosno ko plaća račun? Građani Srbije. Ko je zapravo onda vaša ciljna grupa? Konkretno govorimo sada o ovim izborima. Na ovim izborima svi ljudi koji vide u kakvom smo problemu kao društvo, koliko smo neodgovorni bili u poslednjih 10 godina i da zaista moramo da okrenemo novi list i ponašamo se domaćinski. Oni su u svim sferama društva, od preduzetnika, lekara, profesora na fakultetima, znači u svim sferama društva imamo odgovarajuću podršku. Ono što sa čim smo suočeni je medijski mrak. Tabloidi bacaju blato na sve, pokušavajući sve da prikažu kao da su isti, jer onda u blatu ne možete ni da razaznate ko je kakav. Iz kabineta prvog potpredsednika se uređuju tabloidi. To su neverovatne stvari koje se tamo pojavljuju. Mislim da je strah sve prisutan. Ljudi se boje. Ovo je jedno stanje koje je neodrživo. U isto vreme pričamo šarene laže, lažemo građane o Mercedesu, investiciju u Ikarbusu, lažemo građane o Etihadu i o tome kako je to dobar ugovor sa JAT-om i obećavamo investicije, otvaramo stotine hiljada radnih mesta. To je već jedan teatar apsurda koji mora da prekine. Još niste predali izbornu listu. Prikupljuju se potpisi. Nikako da sakupite tih 10.000 potrebnih potpisa. Ako kažete da računate na podršku građana, zbog čega onda ne uspevate sakupiti? Znate šta, jedna je, kod prikupljanja potpisa, ni jedna stranka nema građane, odnosno članove koji dolaze iz ubeđenja potpisuju, nego imaju organizaciju tih partijskih kadrova, imaju mašineriju koja im to omogućava. Mi smo jedina stranka, odnosno grupa građana, koja radi peške. Odnosno, zaista traži podršku građana da ljudi koji veruju u ovo što govorimo i radimo, dođu i sami daju svoj potpis. Mi drugačije ne možemo, sve i da hoćemo, a nećemo. Znači, hoćemo da dobijemo podršku direktno. Počeli smo da pravimo organizaciju u prvoj sedmici februara. Mi smo na prikupljanju potpisa 10 dana. Prema tome, stvari idu svojim tokom. Mi smo uvereni da ćemo uspeti da obavimo taj posao. Na kraju, nije lako izvesti ljude, pogotovo zimi, iz svojih domova da dođu i prošetaju i da negde na nekom mestu daju potpis. Potrebna je jaka motivacija. Mislim da čak i brojevi koje dobijamo nam ukazuje da je ta motivacija, odnosno podrška građana, značajna. Ajde da probamo poslednje minute da iskoristimo da pričamo malo o jugu Srbije. Prosečna plata u Srbiji je do decembra 2013. godine bila preko 50.000 dinara. Da li znate kolika je plata na jugu Srbije, prosečna? Pa, prosečna plata nije preko 50. Prosečna plata u Srbiji je negde oko 45-6.000. Na jugu je ispod toga, znači ispod 40.000 otprilike. Ali taj podatak, čak i 40.000, često izaziva osmehe. Prosto pratimo reakcije kada i mi objavimo tekst da je plata 40.000 prosečna. Koje rešenje vi nudite kada je u pitanju jug Srbije? Imali smo gigante poput elektronske industrije, mašinske industrije u Nišu, Jumka, Simpa, Šikur Šumlije, Koštane, Vučja, Pivara Niš, Hisar u Prokuplju. Gde vi vidite uopšte rešenje kako proizvesti nova radna mesta? Prvo, nije posao države da stvara nova radna mesta, niti je posao države da otvara fabrike. Koliko je država sposobna u tom poslu, možete da gledate poslednjih 10 godina, koliko su političari sposobni da rade taj posao, samo pogledajte šta nam se desilo poslednjih 10 godina. Država nije sposobna ni da investira, niti je sposobna da restrukturira preduzeće, pogledajte na šta to liči, kako nam se privatizacija završila. I ono što sad imamo je arčenje novca poreskih obveznika na subvencije na kojima političke stranke uzimaju reket. Ali šta je rešenje? Rešenje je postavljanje privrednog sistema koji je zdrav, koji je podnošljiv i dobar za biznis, smanjenje poreskog opterećenja. Naprimer, ako hoćete da poslujete legalno, kad zaradite 300 evra, morate državi da date 120. To je nerazumno. Taj sistem generiše sivu ekonomiju koja je 30% bruto društvenog proizvoda. Znači, šta se radi? Napravite zakone koji imaju smisla, smanjite birokratiju i smanjite poresko opterećenje. Smanjenje poreskog opterećenja je najbolja subvencija, pod navodnicima, koja je nediskreciona, znači ne odlučuje ministar, nego ide svima.
Kad napravite takvo okruženje, onda ste stvorili uslove da siva ekonomija pređe u bele tokove i da privreda sama investira u nove, u nove projekte i da ide izvozi i da proizvodi. Ako smo napravili sistem po kome je zapošljavanje skupo, a uzimanje profita jeftino, posjedovanje imovine jeftino, a bilo kakva proizvodnja skupa, složit ćete se, kod proizvodnje rad je najveći faktor, odnosno najveći trošak. Ako spustimo troškove rada, a to ispustimo ne tako što spuštamo plate, nego smanjujemo poresko opterećenje, koje je sada preko 60% na neto zaradu. Ako to uradimo, uvedemo progresivan sistem, tako da neko ko zaradi malo, plati minimalan ili nikakav porez. Tek kad počnete više da zarađujete, taj progresivni sistem kaže, počinjete da plaćate više, napravite takav sistem, onda on može da funkcioniše. U isto vreme treba skresati partijski zaposleni deo javnog sektora koji je 15%. To je 1,5 milijarde evra godišnje. Znači, novac umesto da država sa tim novcem arči ga na subvencije, smanjite opterećenje privredi, napravite privredni ambijent i sami privrednici će pronaći najbolje rešenja. To funkcioniše svuda u svetu, pa i kod nas, kod ovih giganata. Ono što treba uraditi sada je ono što nismo radili 10 godina. I to je ono što sam počeo da radim, odnosno gotovo završio posao u prvih 5 meseci kao ministar privrede. Prvo se urade lične karte, popiše se imovina, proceni se fer tržišna vrednost imovine, utvrde se obaveze i napravi se poslovni plan za 2014. godinu. U utvrđenju imovine obaveza utvrdili smo da su obaveze daleko veće od vrednosti imovine. Znači, neodgovornim ponašanjem država izgubila sav kapital. Morate da konvertujete dugovanja u kapital, odnosno u vlasništvo, oslobodite preduzeća tih dugova i menadžment onda preko svog poslovnog plana od 2014. godini mora da stavi ta preduzeća na zdrave noge. Ako ne, slede im zatvaranje, ako da, onda će da profunkcionišu. Među preduzećima, ovi 153 koji su u restrukturiranju, ima dosta njih koji mogu i imaju, mogu da rade i imaju budućnost, samo se treba domaćinski ponašati. Šta ne treba raditi? Recimo ono što je rađeno sa 1. majem u Pirotu. Prodate imovinu 1. maja za budzašto investitor. Svi dobiju otkaz. Država im plati otpremnine, znači poreski obveznici daju novac. Pojave se jedan dan na birovu rada i onda ih nova firma preuzme i dobije subvencije po radnom mestu od 10.000 evra. Tu već dolazimo do korupcije. Pa ali taj čitav sistem, pazite, došli ste do toga da ste nekome dali novac da preuzme svoju imovinu. Znači, platili ste mu da uzmu tu fabriku. Pa to nigde na svetu tako ne funkcioniše. Vršački vinogradi su vam isti takav primjer. Ajde da zaključimo. Potrebno je domaćinsko ponašanje, dobar sistem, regulatorni okvir, nisko poresko opterećenje i smanjeni javni sektor, prekinuti parazitski sistem koji jede društvo. Hvala najlepše. Bila ovo emisija 15 minuta, gost Saša Radulović. Moje ime je Predrag Blagojević.